Uzbuđenje, smeh i ovacije. Film Džem od kavijara konačno je imao i beogradsku premijeru, a sudeći po prvim utiscima već je osvojio srca publike i to svih generacija. Ova maestralna komedija scenariste Božidara Kneževića u režiji Ivice Vidanovića prva je u nizu od 52 dugometražna filma Apolon produkcije koji će se pojaviti na bioskopskom platnu, a svoje oduševljenje tim povodom nije krio ni vlasnik Pink Media grupe i Apolona Željko Mitrović. Evo, posle velikih priprema, posle skoro 6-7 meseci non-stop produkcije, večeras je premijera prvog od 52 filma, koliko smo najavili da ćemo godišnje snimati kao Apolon produkcija. I baš mi je drago što smo sve te premijere i celu sezonu krenuli sa Džemom od kavijara. To je film Ivice Vidanovića, ja mislim, odličan. Bolje bi bilo da se izjašnjamo o filmu posle premijere. Jer kada sam odobravao film, bio mi je veoma drag, pre svega zato što je komedija sa smenom emocija, čas urnebesna, čas topla, tako da i s jednim zapletom koji je veoma uzbudljiv i onako rekao bi unik ili poseban. Tako da mislim da je kvalitetna komedija i mislim da komedije su generalno u deficitu. Najteže i kada su i serijski programi u pitanju, komedije su veoma deficitarne zato što je dramaturgija u toj kategoriji nekako u padu ili u deficitu, kako god da kažemo, ali verujem da je ovo vrhunski projekat baš iz te kategorije i zato smo i rešili s tim da otvorimo sezonu premijera Apolonovih projekata. Apsolutno, očekujem da ima milione gledalaca, to očekujemo, ali ono čemu se ja nadam, to je da će se publici dopasti i očekujem visoke rejtinge i u televizijskoj distribuciji. Vidjet ćemo već po bioskopima kako će proći prvi vikend, kako će proći ukupna bioskopska distribucija, ali verujem na televiziji sigurno da će imati visok rejting i mislim da će na Apolonu, gde će se pojaviti pre svih ostalih platformi, na Apolonu će, pretpostavljam, imati jako visoko gledalac i nadam se da će Apolonu dovesti neke nove korisnike. Malo pre sam rekao i spomenuo, komedije su deficitaran žanr, da pre svega zato što je dramaturgija u toj kategoriji malo posustala, ali evo, probudilo se dramaturško tkivo Srbije i svi su počeli nekako da pišu od kad smo mi otvorili taj ukupan konkurs za 52 filma, tako da verujem da će mnogo komedija biti. Mi samo snimamo od ovih 52 filma, ja mislim da je preko pola u žanru komedije. Ono što je posebno interesantno je i sjajna glumačka postava zaista u ovom filmu. Apsolutno. Kao što sam rekao, fenomenalni glumci, fenomenalna podela, tako da ne postoji ni jedan razlog, odličan tekst, odličan zaplet, ne postoji ni jedan razlog da ne bude visoka gledanost. Željko, rekli ste malo prije da će da je ovo prvi od 52 filma Tako koje je. očekujemo. Koliko često možemo očekivati njihovo objavljivanje? Ja mislim, to je odlično pitanje, ja mislim da nećemo prosto zbog bioskopske publike stići da svih 52 odigra svoj bioskopski život, tako da verujem da ćemo 26 otprilike, polovinu tih 52 imati prilike da vidimo u bioskopima, a ostalo na Apolonu, pa kasnije kada prođe neki period od nekoliko meseci i na televizijama. Uzbudljiva komedija o muško-ženskim odnosima prati život studentkinja sa sela, čiji domaći džem postaje hit u velikom gradu. Osim tople ljubavne priče, film prate i iskušenje i peripetije uz potpuno neočekivani rasplet, a sve to dočarala je sjajna glumačka ekipa. Igor Đorđević, Zorana Bečić, Jelica Kovačević, Marko Gvero, Andrija Kuzmanović, kao i mlade nade Nenad Popović, Tamara Šuštić i Nikola Ugrinović. Glumci su nam otkrili i kako su se proveli na snimanju, ali i koliko je izazovno snimati komediju. Komedija je najzahtevniji žanr i za glumca i za reditelja i tu odmah znate ako pogrešite, ako se ne smeju ljudi, znači da nije dobro. Mi očekujemo uspeh i da se publika dobro zabavi. Ja verujem da hoće zato što je atmosfera tokom snimanja bila upravo takva. Srećna i uspešna. Bili smo porodica. Da. Pa poruka ovog filma je nekako, ako komedije trebaju da imaju poruku, to da nekako na kraju sve bude dobro. I da je nekako život ipak dovoljno lep i da svi treba da se nadamo da će njegov kraj biti zanimljiv, lep i uzvišen.
Beogradsku premijeru filma ispratile su i brojne javne ličnosti. Džem od kavijara već je oduševio publiku nakon premijere na filmskom festivalu Obnova u Novom Sadu, a u bioskopima širom Srbije prikazivaće se od 3. novembra. Jovana Zlatković, televizija Pink.